životu neću imati ovoliko novina. Da li može moj Lazar da uradi video? On je malo zbunjen, ima 18 godina. Lazare, da li možeš da uradiš video? Ja nisam znala da Srbija ima 1247 novinara. Mi smo zbog tebe došli. Mi smo došli danas samo zbog tebe. Ali jer niste zbog Gipsa, nego ste došli zbog mene. Zbog tebe. Zbog tebe isključivo. Zato što ja sam s vama 30 godina, ja sam samo sada polomljena i ovo nije paraolimpijada. Tako, Lazare, budi na času, snimi video. Moj Lazar, ne, on je zbunjen. Laki malo ne. Gledaš ovako ljubavi, ovako snimiš novinare, da mama ovo ima, pošto je meni čast što ste svi ovde zbog mene, hvala vam. I stvarno, hvala svima što ste... Je li je Lazar uvek ovako poslušan? Ne, on je predivno dete, meni je čast što je večeras od meni najveća podrška i bit će sa mnom u Green Roomu. Meni je čast što ste svi došli ovde večeras, stvarno, ne samo zbog mene, ovo je stvarno fantastično. Da, ali ovo je fantastičan događaj gde se pop muzika neguje, jer tako, godišnje imamo jedno 200-300 novih turbo, folk, etno, folk zvezda, je li tako? Ovo je jedini festival koji neguje pop muziku. Tako da meni je milo, jer sam ja festivalska pevačica, da mogu da otpevam uživo. Jedino što večeras nećete imati, a bit će spektakl, zahvaljujući ovom gospodinu koji je nabavio kostime i sve za plesače, jedino se izvinjavam što nećete imati salto, ali ima Madonu. Čak sam htela sa ovom nogom, tražila sam doktoru da mi skine ovaj gips, evo pogledajte. Nismo je dali. Nešto oni nisu dali, nego je čizma. Ne može, čizma je umesto longeta. Ja nemam longetu, ja sam stvarno slomila 3 kosti, nije zezanje, zglob ima 27 kostiju. I zglob mi je smrskan uzduž, što ne želim nikome. Znači, ništa me ne boli, trpeću, ali zato što ste vi tu i zato što je moj Lazar tu. Novak je, gleda kod kuće sa svojom Kajom, ali i on radi 24 dana u mesecu kao i vi ste ovde da radite i žao mi što ne možete s nama u Green Room. Ali bih volila s vama da proslavim u nedelju ili u ponedeljak, vidi, moralna pobeda ne postoji. Ja 15. marta skidam gips. Opet sam ona Maja stara koja je bez dlake na jeziku koji sad. Znači, ajde da mi pomognete svi da zaista u Bazelu pobedi, da nas predstavi sa srpskom zastavom, da se ne brukamo, da bude Srbija moćna i da bude neka lepa, kvalitetna pesma. Ne ide Maja Nikolić u Bazel, ne ide žurka Mimi, fantastično, koju obožava Mercedes, ne ide predivni Princ od Vranje, Stefan, koga obožavam, predivna pesma. Ohio, fantastični. Vukajla, odlična pesma. Čak je Filari bio juče odličan. Ljudi, ne idu izvođači po imenu, ovo je nacionalno takmičenje. Znači, ajde da Srbija ima dostojnog predstavnika, a ne da to budem ja. Neka bude srpski predstavnik koji tamo nas predstavlja, piše zastava Srbije i neko ko će da peva i da... Dobro, a da li misliš da je tebi dobro krenulo ovo? Prvo na Pa tako vidi, pa ja nadam se da se na ovome... Danas nećeš šta ćeš da obučaš. Obukla si venčanicu. Sa kojim stilistom, ljubav? Ali ja imam... Ne, meni je stilista RTS. Trenutno je Olivera Kovačević 3 haljine poslala za Maju iz Fundusa, a imali su još 110. Ne, nebitan je stilista, nikada nije zavisilo ni jedno takmičenje, ni jedne emisije, ni nastup od stilista. Negovan je radio bukvalno, ne, Negovan je radio i koreografiju sa Nemanjom. Ovo je moj Luka, Escape, ovo je Imperium Group. Ovo nije na engleskom, znate, pošto ono hoće malo srpski, malo engleski, ali dobro. I jeste Srbin, pogledaj moj. 2. marta se Negovan ženi, reći ću vam gde, negde po Skadarliji ćemo da ga jurimo. Neće vam reći. Hoće. Njegova žena je jako bitna u ovoj zemlji, ali to što je ona bitna meni nije važno. Ja čekam da on meni kaže 2. marta, šalio sam se, predomislio sam. To neće čuti, naravno. Ljubavi ne sluše. Ovo nije isto. Je bilo iznenađenje za sinoćne rezultate? Ne, kako izgleda? Ne, ja sam znala, pa dobro, ja volim Sašu Tropiko i volim
vampire, ali slušaj, mora energija da pobedi na sceni, mora da bude spektakl. Vidi, Madonna je spektakl, Karleuša je spektakl, Ceca kad se pojavi je spektakl, Senida je spektakl. Znači, to su moji momci, stvarno, pa i šou moje Dragane Mir. Realno spektakl. Ne, ali ljudi, ovde pobeđuje energija, nastup, koreografija, ovde pobeđuje tim, ovde ne ide Maja, idu moji, oni su sad moja snaga. Jeste da će da me malo bacaju gore, da me vrte i onda mi nismo želeli da ja budem, Gospode Bože, oprosti mi, danas je Sveti Spiridon. Ja nisam želela da budem polomljena, Sveti Spiridon. Znači, ćuti, samo sam htjela da kažem. Pa nema zezanja u ime svetitelja, okej? Sad slušaj, ovo se ne zezam. Suština je da mi nismo želeli sad kao Maja, kao ima koreografiju, kao Isus, daleko bilo, ja ne želim to nikome, ni da se poredim, ja se ne šalim s tim stvarima. Međutim, pošto sam sad polomljena i pošto skoro mi je vidi, do ovde mi je gips, evo do ovde, evo to mi je sad čak palo. Gips, cirkon. To je granič. Ali moram da kažem da su mene moji plesači svi ljubili ovde i da me sve prošlo. A Desingerica je pevao ovde dole kao mikrofon i on me ljubio u prste. Šta bre laž? Ko te ljubio? Pa tu. Pa to što ti imaš ženu, Luka nema i nema drugi Luka. Vereni su. O Bože. Dobro, šalimo se malo. Ove godine se digao baš hajp oko tebe. Da li misliš da li je... Pa ja mislim zbog toga što malo smo u Srbiji onako malo iščešeni i malo brutalni i svi volimo te neke gipsove i gipseve i neke iščešene stvari. Ne. Imam fantastičan tim, tu mi je art direktor Cvrčak, tu su ljudi, stvarno imam i Mariju Vitez, imam stiliste, ali najviše mi je pomoglo, moram da kažem, ovo je poniženo stanje. Meni su, nažalost, devojčice iz RTS-a me oblačile dok sam piškila i, nažalost, to nije smešno. Možeš i ti sutra budeš u tom stanju, ja ću da te oblačim. Znači, evo, videli su, ja ne dam mom sinu da to radi, ali ne zato što sam ja polomljena, nego zato što je nemoguće u ovom stanju ništa da uradi. Možeš samo da ležiš i da vrtiš kanal. Kad bi trebalo da napišeš... Tako da, stvarno, hvala svima što su me trpili, hvala vama što me trpite. Stojim ko roda na jednoj nozi. Videla sam klipove kako letim gore, ko Žikina dinastija, Simić, Nikola Simić i tako dalje. Vidi, to je brutalni humor, okej, ja volim da se šalim na svoj račun, a samo da znate da ovo mnogo boli. Da skočni zglob jako boli, da je rastvetan, tako da nije lepo. I u subotu, ko mi ne dođe od vas, a ima vas 1247 izbrojala sam, da me ne posetite u bolnici, ako mi stavljaju šrafove i otvaraju nogu, ima svi da plačemo pa da bude žali srce moje, žali će i tvoje, žali srce moje, žali će i tvoje. Nije zezanje, u subotu imam zakazanu operaciju, ja molim Boga, rekla sam Olivera pomoli se i stvarno je žena tu i pomogla mi je i do scene me dovukla, Stefan nas čeka u green roomu, nije smešno, Luka, opalit ću ti ovog puta šamar kod Desingerica, ali preko usana da se čuje. Pa šta se smeješ meni izele? Ja samo te podržavam. Brisaće se neki detalj. Tvoja pesma je pokorila internet. Ne, pesma je odlična, tu je Kobac, Aleksandar sa suprugom, Rale Ratković je zauzeta oko Aninog albuma. Pitajte ga da li će ispod prozora onako svirajte serenadu, da li ćeš Ana da pustiš Raleta da dođe u petak uveče na finale. Rale je napravio Žali srce moje, ali Aleksandar Kobac i Dilan su napravili tekst i uradili novi aranžman i napravili smo kao Shakira ili Lady Gaga na Super Bowl. E sad, ja nisam želela da se polomim na štakama da budem kao fora u spotu. Trapava sam, šta ću? Da li ti misliš da si ti već pobedila? Ja sam, vidi, ja sam s ovim hitom pobedila u Bazelu, idite na Instagram, Maja Nikolić _ oficijal. Michelle McCain je transrodna osoba, ima supruga, ja nju ne poznajem. Žena koja je osnivačica, piše vam, jedna od osnivačica Eurosonga, ako ona vrti na američkoj televiziji pesmu, ako vrti Grčka, ako vrti Španija, ako vrti Portugal, ako imate sve, imate dečka iz Poljske, ja tamo nisam imala nastupe, da se razumemo, nije Maja zvala, pa mi je to brat od Dujaka. Ako moju pesmu globalno sluša, a ovo je polufinale, i ako ceo sve sluša, znači da je ritam zarazan. E sad, ako vi želite da ode neko drugi, evo vi ste tu predstavnici, pa imamo svi telefone, glasat ćemo. Sve ću da vas vodim. Mora da bude avion za sve nas, ali onda ćete svi da spavate kod mene u sobi i svi ćemo da nosimo gips. A moram da vam kažem, to je fora. Pozdrav za komunalnu policiju, ne trebaju mi uopšte. Nemam firme,
nemam ništa. Ej, kune vam se, samo je ovako rekao čovek, stavio ovde gips. Evo, kune vam se iz kancelarije, ja volim komunu, ja volim sve ljude, hvala lekarima što me trpite, nisam za neuropsihijatra, sama ću da legnem u subotu, dostojanstveno i neću da plačem, da doći ću na operaciju. Ako mi bude stavio više od 2 šrafa, oči ću da mu izvadim, jer ne mogu to da podnesem. Znači, to boli. Samo nešto da vam kažem. Stavili su iz komunalne policije, neću pokazujem na sebi u bazilu da ne polomim nešto drugo, stavili su gips na vrat, a drugi, ja mogu da okačim na mreže, a ovaj drugi je uzeo štaku i stavio je neku kesu ovako do ovde i skaču i kaže, molim te pozdravi, on je imao saobraćajnu nesreću, stvarno imao onu kragnu. A ovaj drugi je uzeo da imitira mene. Molim te, otpevi, žali srce moje, pozdravi celu komunu. Ja kažem, brate, jer moguće da ste nenormalni? Jel moguće da je to zabavno i smešno? Kaže, ne, ti si kraljica, ovo je sad nova moda, sad ćemo svi da idemo s gipsom po gradu. Znaš kad sam izlazila sa parima, se sećate ona štiklica? Svi butici su nosili, nemoj da me prekidaš, molim te, nisi na času. Svi... Moram da je slušam, ona je organizatorka RTS-a. Slušajte ovo, hoćete da ih pustite u green room? Molim te. Meni, ako vi niste u green roomu... Ti bi rekao da ćeš. Idemo na slike. A, zato što misliš da neću, a vidjet ćeš. Ako pobedim... Pobedit ću. Evo, čim je rekla da vas vodi sve u green room ako pobedim, ona misli da neću da pobedim. Potrudi se da ali ovde celu redakciju, svi da dovedete, vidi, ovde će da se isele ovi, neće ići kuće nikad. A mi slavimo Ivkovu slavu 3 dana. Idemo da se slikaš, ajde. Ja znam šta sam rekla. Ja imam više energije slika, ja mogu da slavim i 3 i 20. Ja mogu da slavim zapravo 11. maja prvo polufinal. Ja ću da slavim do 11. maja, a da vidim da li vi možete sa gipsom, da li možete da ne spavate ko ja i da li možete da budete jaki ovako. Lako je tebi pored njih dvojica. Oni su moja snaga, ja samo mogu da pevam. Lako, nama nije. Ovo bi napisala na gips. Žao mi što mi ovde niste, ovde ste svi potpisali ovde. Daj bravici samo devojci da ovo... Parola na gipsu, nikad ne odustaj. I onaj ko misli da nismo pobedili, mi smo svi zajedno pobedili. Pobedila je Srbija!